Zašto se dodeljuju sljedeće nagrade? Nobelova nagrada. Pa Nobelova nagrada može za razne uspehe u nauci, u svemu, mislim, ima za svašta. Tako je, znači Mislim, dolazi matematika, mir, matematika, sve. fizika, hemija, Ba, da, medicina, mir, Uglavnom za književnost. nauku, ali Oscar, za glumu. odnosno američku. za filmsku industriju. Emmy, Serije, za TV shows, znači Tako je. za televiziju. dostignuća za Dostignuća u televizijskoj U televizijskoj programu. industriji, tako je. Grammy, Grammy je za muzičku industriju, znači sve vezano za dostignuća u muzičkoj industriji. tako je, bravo. Tony Award. To mi je jako poznato. Ili Toni za književnost, neko i nešto nije. Ne, nego je Tony je nagrada za pozorišna ostvarenja na Broadwayu. Pozorišna. Zašto se dodeljuje Pulitzerova nagrada? Za dostignuća u medicini? Ne. Nije. Ne, nego u književnosti. Jeste i književnosti, ali prevashodno u novinarstvu. A novinarstvo. Znači on kaže delje se za novinarstvo, književnost i Jao. nekad muzička dela, ali Uglavnom, novinarstvo je broj, novinarstvo. da. Zlatna malina. Zlatna malina je u filmskoj industriji samo obrnuto od Oscara, to znam. Tako je, Za satirična nagrada za filmove. najlošije filmsko ostvarenje. Da. Zlatna palma, To je u Kanu za filmsku industriju isto. bravo, odličan si. I na kraju Zlatna lopta. Zlatna lopta je fudbalska, da. Znači najbolji fudbaler u Godine. protekloj godini. Da. Tako je.